Yes, son. Yes, son. Studiu pentru ăsta e baba statura, nu știu? A? Să vă dispunii să fie cu caos baba, da ide de unul ăsta, nu știu? Prișoiu e șapi, to je oče, ide iz kreveta. Da ja nađem krevet, ili ona ne rekla da ja ostanem, da će ona da nađe drugi. Kad? A? Kad bre to rekla? Da, on prešao. A meni ova tiktokerka rekla da je rekla kao kako ti hoćeš neko ona dođe kod, da ona dođe kod nje da ti ideš vamo. Ma kakav krevet, posle će traži razlog da ti priđe, bolje vamo pređi u tiktokerkom kod nas. A? Jer ovo kad si u jednom ne može da ti priđe kad hoće, razumeš? Kako misliš, ne razumem. Pa kad si jedan krevet ono kad je, ko ja što ima. Da. Pa nije isto ko francuski. Ma ko može da mi priđe u moj krevet? Misliš da mi se ona useli u krevet? Ma gde može da mi se useli u krevet? Iskreno sve bi joj izbacila, sve bi joj pobacala. Da ja se njoj podvlađujem, da ja njoj idem negde, tako se osjećam. Pa razumeš što ću ti kažem? Mamu ti jebem, još si me razvalila, kupuju, još sad ja tebi da tu kao ugađam ja njoj. Mrš mamu ti, jer sinoć mi izbacila iz kreveta. Jebem li ti mamu u pičku? Ako izađem zato što imam nagon, razumeš, sva sreća spuštam sve ovako u glavu da je ne vidim, kunem ti se svaki deo tela bi joj polomila. Jebem li joj mamu ja u pičku klošarsku. Sama sebi će, kad vidiš šta je uradila. Druže, što kažeš, nego mi još teže bude, slušam Bebicu, a ne slušam, mi se još upravo je Bebica. Prošle godine, za Marka Markovića, bez razloga, pila tablete, bacala sve, mrtva ladna. Mrtva ladna riba. Malo ovako složi facu, ne našminka se, složi facu da glumi žrtvu. A ko je bre, ona jedna čeka sad prizora da ode sredi sebi kosu. Pa znam, pa glumi žrtvu, matora, nisam ja budala. Čemu ti pričaš bre, druže? Ona bre ovde skakala, lomila svi, pa druže, što bi ona bi vrištala, skakala, ne bi dala emisija da se održi. Boli nju kurac, ona, veruj mi, ona već sad razmišlja da li će ovo ući, da li neće, šta je rekla, sinoć ne zna ceo razgovor. Ona ne sve to nju muči bre. Puši kurac, se poslije, ej bre. Pa ja sad kapiram zbog čega bre ona bila nervozna ode dve nedelje. Još i ti kažeš nemaš nikakav razlog, pa zbog toga. Pa da, pa da. Nezadovoljstvo, Marija Matora, ne možeš bre... Ja ne mogu potrefim ime nikom više, ja sam totalno sluđen. Nezadovoljstvo, Matora, bre, šta je s tobom? Šta je s tobom? Ne možeš to da držiš, da trpiš, da ovo, da ono. Zašto se ona prodala? Šlepo meni Tamara kaže. Kaže, pa si ti budala. Pa kaže, koja? Pa šta ti misliš? Kaže, kako su ove bre kurve vatale milionere? Pa neće ona njemu milion. Nego prvo mu da pičke, pa se ne naplati, pa mu kupi poklon. Pa še, pa tako ona tebi radi. Neće da ti uzme pare, da ide taksijem u Kruševac. Kupiš joj, pa kaže ona meni Tamara, pa li kupuješ bre ti stvari? Ili kupiš joj? Kaže, pa dobro, to mi je normalno žena. Pa normalno ti je. Jer ona došla sa stvarima. Jer ona ima nešto. Jer kako, gde živi? Sa mamom i tri brata i detetom u stanu u Kruševcu. A sad živi ovde, pa malo izađe, pa kaže, ona si ti normalna, pa ti prodano, ja sam tu naljutila na Tamaru, još se Tamara još svađala. A meni isto rekla. Sve mi sad ima smisla. Ej, ja sad gledam... Ma daj, pa tek sad se sve kockice slažu. I bila je jedna scena. Aleksej je prišao Aniti, ja sam gledala TV, Alekseju sam kupila neke automobilčići, sad dete ko dete, traži da se igra. I on je zvao Anitu i ona, pusti me Alekse, vidiš da radim nešto, vidiš da radim. I ja kažem, šta radiš? Na Instagramu sam kao, telefon radim nešto, šta vas briga? Ja kažem, daj bre klošar koji jedna bre, posveti se bre detetu, bre koji reko, tri minuta ti bacim, reko sad taj telefon. Jebom je reko, pas mater kad sam ti kupila, reko, taj iPhone i to, znaš, opsednuta bila telefonom. I brate, i tu krenula frka, krenula dreka, vamo tamo. I onda smo se bili posvađali, ono to sve zbog ovog, ona bila nervozna jer se dopisuje, ko zna šta su se one napušavali. Pa jednom isto tako smo se bile posvađali, ja rekao da se pokupite, rekao i da odete, rekao boli me kurac, rekao ja više ovde vas da gledam, da ovo, no stup svaki dan, nervozna, razumeš? Pa meni si se žalila da vrišti dete po ceo dan, zato što ona nju boli kurac, bre. Da, pa i majka njena to zna. I da grize, i da šta radi dete. Pa mi se sluši sad ovo, bre, šta ti je grize, odvuče pramen kose, sve, znači, šta je to, ja ga pod upet udaram, ništa, on ne reaguje, dete divlje.
I brate... Nije divlje, nego istrganih živaca. Ja, brate, mi ga spalimo za... Ja gledam Pepu prase, pustimo mu, lekce mu damo, sve tri legnemo, sve ja i ona ti se tu posvađamo. U smislu, neko sutra, neko pakoš stvari, ideš iz stana, pička ti mater i ona kao, ale, idemo iz stana. E, sad ćemo da idemo. Probudi dete. Alo, probudi dete. Dete je ovako, mama, dećemo, meni se duša cet. Idemo u park da se igramo, a Jovana neće sa nama. I ona, dete, obučemo patike, jakno, odvede ga u pola dva ujutru u park. Šta ja da radim, šta? Naravno da ćeš da dođeš, da odeš, da kukaš, da moliš. I ja onda molim, razumeš, da, samo da vratim dete. Manipuliše detetom, bre, manipuliše detetom, pakao. Sve sad meni dolazi, sve te kao što smo imali nesporazume sitne, i to prebacivanje, u stvari nisu bile svađe, nego sve zbog takvih stvari. Pa da. Ko zna šta ću, brate, još da saznam? Možda se javi taj dečko iz Kruševca, ko zna?